Zdravo! Pljeskavice od tikvica se spremaju veoma lako i brzo i neverovatno su ukusne. Na izgled podsjećaju na pljeskavice sa mesom, otuda i takav naziv. Ako želite laganije jelo, ovo je odličan izbor. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Prvo ću narendati jednu srednju tikvicu, ovako na krupnije rende. Odmah ću je posoliti i ostavit ću sa strane da tikvica pusti vodu. Za to vreme dok tikvica stoji, ja ću nastaviti dalje da rendam šargarepicu. Također ću je izrendati na krupnije rende. Odmah ću tu izrendati dva krompira. Može biti i onako nekuvan, ali ja sam ipak malo prokuvala na pola otprilike, nije ceo skuvan, tako da možete kako želite, ja sam ovako. To ću promešati i dodaću polovinu glavice iseckanog crnog luka. Samo tek onako malo da zamiriše. Zatim ću iscediti tikvicu od vode i ubacit ću ovde u ovu rendanu šargarepu i krompir. Evo, kao što vidite, to ću izmešati i dodaću 3 cela jaja. To ću sjediniti. Zatim ću dodati 100 g otprilike feta sira. Ovo je baš onako fin, mekan i lepo će da se poveže. Zatim ću dodavati prezle po potrebi. Jako je važno da se doda dovoljno prezli, jer nikako ne sme masa da bude vodenasta. Slobodno dodajte prezle koliko je potrebno, nisam napisala gramažu zato što to sve zavisi od vlažnosti tikvice, od veličine jaja, tako da ćete videti to i sami. Obavezno sam malo posolila i pobiberila i onda ću to da dobro izmešam i rukom ću proveriti da li je kompaktna masa i dobra za pravljanje pljeskavice. Evo vidite, mora ipak da ima ovakvu neku čvrstinu sa kojom možete da radite i da napravite jednu ovako lepu pljeskavicu. Zato sam vam napomenula da spremite prezle i da dodajete postepeno dok ne bude ovako dobra masa. Ovo ide sve veoma brzo. Biće ovde od ove količine dosta pljeskavica. Mislim da je meni ispalo 15 ili 16, nisam sigurna. Otprilike. Čim to budem uradila, ja ću ih ispržiti. Evo, na zagrejanoj masnoći pržit ću
pljeskavica od tikvica. Nikako ih nemojte vrteti previše i okretati da se ne bi raspale, one su osetljive. Samo ovako lepo ih pogurajte do sredine i sačekajte da se one lepo zapeku, da lepo porumene, pa ih tek onda okrenite. Znači, nema tu okretanja tamo-vamo. Proverite da li treba okrenuti i onda okrenite tikvice. Evo ovako. Na isti način ostavite da se zapeku i kad porumeni, izvadite na jedan ubrus da upije višak masnoće i tako redom. Evo ide sledeća tura i na isti način ću to raditi dogod ne ispečem sve pljeskavice od tikvica. Baš su divno porumenele. Imaju onako, kao što vidite, čvrstinu. I zaista se lepo prže. Evo, ovo je poslednja tura. I kao što vidite, stvarno je brzinski. Ovo može da bude fantastična večera, lagana večera. A može da bude i prilog uz neki dobar ručak. Ja mnogo volim ove tikvice sa ovim sosem koji ću napraviti. Uzela sam jednu čašu kisele pavlake, tu sam dodala kašičicu senfa i kašičicu rena. Ren je domaće napravljen, fantastičan, ukusan je baš. Sve sam ovo dobro sjedinila i samo ću po ukusu malo pobiberiti i posoliti. I ništa više. Fenomenalan je kada je rashlađen iz frižidera zbog pavlake. Pavlaka je mnogo lepša i svežija kad je hladna. Ovo je idealan prilog uz ove pljeskavice od tikvica. Kao što i vidite, može da se posluži i uz paradajz, bilo koju salatu, i fenomenalan je lagan obrok. Nadam se da vam se dopada. Isprobajte obavezno ovaj recept, fenomenalan je. Ako vam se dopada, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!